No to evo nas gledamo Radnički Vlasinu. Da čestitam, iskreno nismo se nadali. Ne znam kako ti, ali... Pa, mi smo potajno priželjkivali tu ovaj, pobedu. Nemamo mi loš tim, da se razumemo. Mi smo samo, ovaj, eto... Da, počeli ste u hodu smo mnogo se, teško, tako je. U hodu smo se ovaj, okupljali. I ti kao Marko, Marko skupljao igrače kroz prvenstvo. Ovaj, to je vrlo, vrlo teško ovaj, se staviti. Ovaj, ali nadam se kako odmiče prvenstvo da ćemo biti ovaj uigrani, kompaktni i ovaj stići do željenog cilja. Imamo pa rekao bi se onako i teži raspored, ali se nadam sad kad smo prošli ovu utakmicu koja je možda i najteža u ovom delu prvenstva. Da možda kaže da se stali mano. Pa ovaj znate ja prelazni rok je prošao. Jeste, prelazni rok je prošao. Ono što smo doveli i okupljali, mi još uvijek nismo kompletirani, imamo još igrača koji zbog... Koji su registrovani, a koji zbog, pre svega zbog bolesti, ova korona uzima damak, danak i, ovaj, i još uvijek nisu u stroju, pa se nadam da ćemo, ovaj, evo, kad prođe ova vanredna sreda, ja tamo sledeće nedelje biti u situaciji da konačno imamo jedan kompletan tim koji može da... Kako ovaj, dobiš Tabor? Pa, pre svega na želju i na htenje. Znači, eto, gledao, ja sam ovde gledao Bor ovde kad je igrao utakmicu s ovim, razgovarao sam sa ovim ljudima iz Stanatka Rajića, tako da nađemo neke taktičke... Dobro ove, i vama smisli. I Stanatka Rajića odgovaralo da ih zaustavite. Tako je, tako je. I ušli smo lepo u utakmicu, na lep način smo ove, stigli do prednosti, to smo uspeli da sačuvamo, tako da ove, kako je vreme odmicalo, znači, naše samopouzdanje raslo, njihova nervoza takođe i ove, na kraju smo stigli do tog željenovca. Danas sam s tvojim kolegama, sva trojica, i trener Dimitrovda, Rukanskog, Anđelov, i Bojan Panajotović i Saša Mitić. Nametnuo sam jednu temu, u stvari jedinu moguću istinu, a to je da je prvenstvo na ivici regularnosti, korona, posao, svi su amateri, a profesionalni skoro zahtevi, tako da sakupljate se svi veoma teško. Pa jeste. O... Jedinstvo otešlo s 11 igrača. Pa ovo je zahtevna liga, da vam kažem. Klupa za rezervne igrače jeste, ovo je, prazna. Prvo su putovanja strašno, strašno dugo. Nisu kratko, napusne, jeste. Ovaj, treba odvojiti maltene ceo dan. Ovaj, da. Od jutra do večera. Do prahova. Do prahova i do ovoga. Onda tu je to su troškovi ogromni, znači što se tiče i ovaj prevoza i hrane i ovo, ne možete da odete na jedan obrok sa ovim igračima, znači na ovaj... Jedan sandvič. Da, i to je vrlo, vrlo problematično što se toga tiče i kao što ste rekli, zaista smo na rubu neke regularnosti, jer kad vi ne možete da okupite ekipu onako kako treba i kad ne možete da date ono što treba, ovaj, vrlo je teško stići do željenog cilja, do željenih rezultata. A i ovo, pozitivni, negativni... Jeste, to je ovaj, posebna priča. Posebna priča i ja se samo nadam da će sve nas da zaobiđe ovaj, nekada ta problematika. Jer očigledno da je ovo... Ovaj, nije dobro kako, eto, kao što recimo danas Tanas Kurajić izašao malo ne bez pola tima. Žali ovaj, se i... Neša isto. I da, i Dimitrov radi isto tako. Tako da je to vrlo problematično što se toga tiče, ali to je za sve tako, pa šta da radi, pa evo. Vato, nova energija je ušla u tvoju ekipu, pobeđen je Bor, nije mala stvar. Čestitam i pa ja čekamo novu pobedu. Da, pa ja se nadam da će biti sve bolje i bolje, kažem, znači, ovaj, konačno se nadam da ćemo svi da se okupimo i da ćemo biti u situaciji da ovaj, izvedemo tim koji ja želim da bude na terenu.